Ćao, zdravo, to sam ja, Ana. Ljutito meče. Mesec obukao čizmice žute, oblaci obukli plave kapute, pa cele noći nebom jezde. Dole u šumi jedno meče, zamišljeno već treće veče, gleda u zvezde. Meče se ljuti već treći dan, što ga teraju u zimski san i zamišljeno stalno ćuti. Tata se ljuti, mama se ljuti, svi mu vele: otkad postoji med i pčele, otkad postoji sunce i veče, nismo videli takvo meče. Šta ćeš da radiš, mama ga pita, kad lišće sasvim požuti i sneg napada iznad rita, a meče ćuti. Šta ćeš da radiš, baka mu veli, kad cvet od snega sasvim pobeli? Tata se ljuti, mama se ljuti, a meče ćuti. Odjednom meče ljutito reklo šta ga je peklo: neću da spavam, neću i tačka. Zašto ne spavaju zec i mačka? I ptica iznad naših glava zašto ne spava? A onda tiho reče: baš mi je krivo što sam meče. Sad mama ćuti i tata ćuti i svi su strašno zabrinuti. Meče se ljuti. Uzeću, kaže, trotinet, idem među decu, među svet, neću da spavam, neću i tačka. A što ne spavaju zec i mačka? Mesec obukao čizmice žute, oblaci obukli plave kapute, pa cele noći nebom jezde. A jedno meče, već treće veče, neće da spava, gleda u zvezde.